43. kao jubilarni ili 41. već? 41. sigurno neću, ne znam, to se nikad ne zna, ali možda 45. što da ne. Kako se osjećaš sada u 40? Super. Ili ima neke razlike? 30. nove 20. onda su 40. nove 30. Se tako osjećaš? Pa ja mislim da su 40. nove 20. Opa. Da. Tanja, dress code je bela boja večera, zbog čega? Jeste, dress code nam je belo. Pa onako da svi budemo u belom, tako sam zamislila i mislim da nisam pogrešila. Ali možda sluti na neku svadbu? Je svečano. A to ne sluti na neku svadbu, venčanje, ne? Pa ne znam, svi to predviđaju, ali što se mene tiče, šta znam? Pa ti priželjkuješ to sebi? Pa nisam ni razmišljala o tome. Za večeras nisam. A kako bi reagovala kada bi te Muki večeras zaprosio? Ja to stvarno ne znam. Ne znam, to bi bilo spontano. Ako bi se to desilo, ne znam, videli biste na licu mesta kako bi to izgledalo, ne znam. A šta ti je Muki poklonio za rođendan? Ja ne znam, on je meni nešto kupio, ali pošto se ceo dan nismo videli, evo sad ćemo se videti zvanično kad uđem u restoran, tako da ne znam šta mi je kupio. Tanja, kako si gledala u 20. godinama na ove godine 40. Postoji neka razlika sada ili pre? Pa u 20. uopšte nisam razmišljala o tome, to jest uopšte kako mi godine izmiču, nisam o tome razmišljala. U 30. sam već imala fraku kako starim i tako dalje, a sad u 40. Uopšte nemam pojam, niti dojam o tome kako godine će iduće ići i o tome kako, ne, osjećam se mlado i mladog sam duha i to je ono što je najvažnije. Mislim da je ipak to najvažnije što nosite u sebi i osjećam se stvarno kao da imam 20. Tanja, da li imaš neku tradiciju možda sama sebi nešto da kupiš, da obeležiš tvoj rođendan? Ja to mnogo volim i volim da sebi nešto kupim, da. Možemo da znamo šta si sad poklonila sebi? A sad stvarno nisam sebi ništa poklonila, ajde da kažem ovu haljinu. I proslavu. Pa dobro, i proslavu za sve vas, mislim, za sve moje drage ljude, ali nisam imala vremena sa toliko, jer mi se bliži jedan koncert, pa onda stvarno imam puno obaveza i onda nisam mogla da biram baš toliko detalja, ali sam zaista se skoncentrisala na ovaj rođendan, da izgleda sve kako treba i dekoracije, što se dekoracije tiče i svega onog što sam zamislila. I bit će tu i back wall za slikanje i sve onako. I muzika je dobra i to da konačno meni neko peva. A ko peva? Da ne moram ja. Pa bit će bend koji je Muki organizovao, to je sve on obezbedio, tako da sam to sam njemu prepustila. A da li već znaš... kako sam zbunjena, šta mi je? Da li već znaš koju ćeš želju poželiti kada oduvaš svećice? Joj, nisam o tome razmišljala, ali kao i svaki put kada duvam svećice, ja samo pomislim da me zdravlje posluži, jer mislim da je to ipak najvažnije. Ništa materijalno ne bih poželjela, jer ono što je najvažnije je da smo živi i zdravi, jer kako je vreme došlo, ne zna se da li ćemo se sutra probuditi, da ne mrači mnogo. Svima nam je najvažnije to zdravlje i tako i meni. A da li bi voljela da se Mukijem... Da su moji zdravi i to. Da se Mukijem dobiješ dete? Najviše na svetu bih to voljela, da. Možda je to želja? Da se Mukijem dobijem bebu, da. Voljela bih, da. To bi nekako bilo stvarno. Ajmo ljudi, još jedno pitanje da se ne bismo... Godina si mnogo toga proživjela, šta si ti noć u 12 poželjela sebi? Ništa. Ali iskreno. Ništa. Provela sam doček rođendana kod frizera. Farbala sam sede u 12, mi veruješ. A da li generalno voliš? Ali sede su samo ovde gore, ne vide se još uvek, ali su krenule. Čekaj Tanja, da li su ti sinovi priredili neko iznenađenje? Pa, otpevali su mi pesmu preko telefona, tačno u ponoć. Koju ponoć? Tvoju neku ili... Ne, srećan rođendan su mi otpevali. Oni hoće da dobiju sestru. Ajmo ljudi, još jedno pitanje. Oni bi volili. Još jedno sestricu jednu. Voleli bi, ja bi najviše volila. I oni bi, verujem, da. Tanja, u kakvim si odnosima sa Slavicom Đukteraš? Jo, molim te, ajde, stvarno, sa Slavicom Đukteraš. Da li generalno voliš... Ajde, Dušane, pitaj nešto. Sad se zbunio. Ajde, stvarno. Ajde, Dušane, imaš lepo pitanje. Da. Šta dan posle rođendana? Ja samo da se naspavam,
sutra dan, pošto idem za Zagreb preko sutra i treba da napunim baterije. Da. Eto to. I šta nas to očekuje, neka novina u Kraljevu? Da, u Kraljevu... Jel će biti pozdravi? Pa to će biti. To je trebalo da se desi 6. marta, ali svi znate razlog odgađanja koncerta, tako da 27. marta pravimo koncert u Kraljevu i Emir Đulović će naravno biti specijalni gost, a imat ćemo još gostiju, tako da znate i ja dočekam da se družimo ponovo. Ja na svetu najviše volim svoju publiku i to druženje sa njima mi je nešto najdragocenije. Da li si stigla da pročitaš poruke? Koja poruka će možda ovako posebno? Stigla sam i već me glava boli, znači ceo dan mi zvoni telefon i ja sam neko ko svima mora da odgovori, jer ja sam prosto takva sam, volim da odgovorim svima, jer cenim ipak to kad mi neko čestita rođendan i sve te lepe želje su mi poželeli i presrećna sam, šta da kažem, stvarno imam puno prijatelja koji će večeras biti sa mnom, saradnika, svi moji najdraži ljudi su meni večeras došli i meni je to, nema ništa lepše od toga. Hvala ti. Mogla sam još njih da pozovem, ali prosto nije bilo kapaciteta u restoranu za tako nešto, ali bit će prilika, bit će samo, nek smo živi, zdravi da slavimo. Pevačica Tanja Savić početkom godine progovorila je o odnosu njenih sinova sa ocem Dušanom Jovančevićem, zbog kojeg je prošla kroz agoniju kada je bez njenog znanja odveo decu u Australiju. Pokušavam svakog dana da to nadoknadim. Žao mi je zbog toga što se dogodilo. I danas kada se probudim, rekla sam: Bože, hvala ti, moja deca su sa mnom. Čim sam se probudila, otrčala sam u njihove sobe, izgrlila sam ih i izmazila se sa njima. Jako su mi falili, ispričala je Tanja Savić. Tanja je otkrila da njen bivši suprug nije u kontaktu sa decom. Nije u kontaktu, mislim da ni ne želi da ima preteran kontakt, osim ako ne kupi novo auto, pa da se pohvali njima. Mislim da je to jedini razlog kada on njima šalje neke poruke. Iskrena je bila Tanja u jednoj emisiji. Svesni su svega. Kada imaju malo više godina mogu sami da pročitaju ljude, ne samo što se tiče njihovog oca. Oni u svom malom životu su toliko toga progurali i preživeli, sigurna sam da znaju sada mnogo dobro da pročitaju ljude, zaključila je pevačica. Inače, poslednja informacija o bivšem suprugu Tanje Savić stigle su krajem prošle godine, kada je pevačica imala veliki koncert u Beogradskoj areni, a tada su domaći mediji pisali da je Dušan pred ženidbom. Meni je ta pevačica lično pričala da je Dušan našao novu devojku koja je poreklom iz Srbije i tamo radi kao medicinska sestra. Oni se navodno jako vole, lepo im je zajedno i planiraju brak i decu. Ona lepo zarađuje, a on se snalazi, pričao je izvor nedavno za domaće medije. Sa druge strane, Tanjin bivši muž Dušan Jovančević nakon saznanja o novoj vezi svoje bivše supruge ostao je zaprepašćen. Jadna moja deca kojom je majka, toliko mogu da vam kažem i ni reč više. Sve vam je jasno, rekao je Dušan. Pevačica Tanja Savić javnosti je pokazala novog partnera Muhameda Mukija Bešića, a kako domaći mediji prenose, njih dvoje su se u tajnosti verili. Uvek sebi možeš da daš novi početak, jer nikada nije kasno da budeš ono što želiš. Ljubav, hrabrost. Jeste li ikad zastali i pomislili: Vau, za ovo sam se molila, a sada je tu i dešava mi se, napisala je Tanja u opisu fotografija na kojima se nalazi sa Bešićem. Iako se mesecima šuškalo da je 11 godina mlađi Muhamed osvojio njeno srce, što i sama pevačica potvrdila u martu, kada je priznala da je zaljubljena, ona ipak nije želela da otkrije njegov identitet, sve do sada. Kako pišu domaći mediji, od izvora bliskom pevačici, Tanja se na ovaj korak odlučila jer ju je Muhamed zaprosio na romantičnoj večeri u Egiptu, gde se trenutno nalaze na odmoru sa njenom decom. Ona je odmah rekla da mladom pilotu, iako se i dalje nije zvanično razvela od bivšeg supruga Dušana Jovančevića. Tanja već nekoliko dana uživa na odmoru u Egiptu. Tamo je otišla sa dečkom i decom nakon naporne letnje sezone. Ona i Muhamed su u vezi od početka godine. Bilo je tu i raskida, jer su se i njegovi njeni roditelji protivili vezi zbog razlike u godinama i zbog toga što su druge veroispovesti. To posebno smeta Tanjinoj majci Živani, koja za njega ne želi ni da čuje. Nju to više ne brine, jer je sigurna u svoju ljubav, a posebno je drago što su ga njena deca prihvatila.
Svi se odlično slažu, priča izvor, pa otkriva detalje romantične veritbe u restoranu luksuznog rizorta. Muhamed je odlučio da jedne večeri iznenadi pevačicu i da je zaprosi baš tu u Egiptu. Prsten je kupio pred sam polazak iz Beograda i sakrio ga u kofer među svoje stvari. Zaprosio ju je na romantičnoj večeri. Tanja se oduševila i odmah je rekla da pristaje. Problem je samo što je ona još uvek zvanično udata za Dušana, koji joj neće tako lako dati razvod. To je sigurno. Kada to bude rešila, odmah će se udati za Muhameda. U to nema sumnje. Fotografija koju je objavila na Instagramu nastala je baš to veče nakon prosidbe. Ako malo bolje pogledate, vidjet ćete dijamantski prsten na njenoj ruci. Bila je sva u belom, baš je sijala. U dogovoru sa njim rešila je da konačno prizna da su u vezi i da se ne kriju, jer će uskoro i zvanično postati muž i žena. Završava izvor za domaće medije.